Na robotnjevi Dumaj svoj švet načivitelje mogli naučiti, jak še pravi animirovaný GIF prek internet aplikacijoh. Procedura je takva da se pravi sekvenca fotografija koje ćemo posle ubaciti, to jest prave se fotografije koje ćemo posle ubaciti u sekvencu i to je to. Znači, dobit ćemo iluziju pokreta tako što ćemo statične slike staviti da idu jedna za drugom i to je to. Bukvalno kao kod klasične animacije, samo što ćemo koristiti savremenu tehnologiju. Še mi vidiš, že so zainteresovanši jak za jedni drugi fajti druženja, bo sme toto nasамперед zadumali jak jedno druženje. Že bi djeci prišli, upoznali še može biti tako zbarži, bo im teraz jedine druženje u hlavnim prek telefonu, ljevo prek društvenih mrežoh, a toto sme probovali da jak unapredzi toto druženje, že bi ono dostalo jednu novu dimenziju. Organizovanje robotnji u Verbaše potrimalo robotne celo za mladež nacionalnog sovitu Rusnacoh.